Pošla sam u polje da ga vidim. Sama. Poranila sam pre petlog. Znam da se danas bere kukuruz. Znam da će i on biti tamo. Sanjala sam ga noćas. I kada se san završio, više nisam mogla da zaspijem. Evo ga, Bože, koliko je lep. Da li je ovo čovek ili anđeo? Ne gledaj ga, spusti glavu. Pa nisi ti, Marija, bilo ko. Kako da ga ne gledam? Lep je kao ikona Bogorodice. Da li da mu se javim prva? Ne, čekaj. Pogledao me onim njegovim plavim očima, bistrim kao najbistriji seoski potok. Spustio kotaricu pored novih opanaka i milim glasom rekao: "Zdravo živo, Marija!" Umalo na zemlju ne padoh. Kaži ti njemu nešto. Budi fina. Odakle ti, Milorade, ovde? Zar nemaš pametnija posla nego ovuda da se smucaš? Blago se nasmeo, okupan prvim jutarnjim suncem. Danas se bere kukuruz, zato sam ovde. Kako ima jake ruke. Mora da je vredan. Dobra bi to prilika za udaju bila. Ti da bereš kukuruz sa tim tvojim kljakavim rukama. Ponovo osmeh, kao da ga moje reči ne dotiču, kao da mi čita misli. Marija, Marija, kad bi me samo pustila da razgovaram sa tvojim ocem, tvoju ruku za sebe da tražim, učinila bi me najsrećnijom osobom u selu. Neno bi ja bila najsrećnija osoba na svetu. O, bedo, za tebe da se udam, pa nema za šta kuće da te ujede. Od čega da živimo? Od ljubavi. Ponosno podiže svoje ruke i raširi dlanove. Od ovih 10 prstiju, Maro moja, obećavam da ti nikada ništa neće faliti. Negovaću te kao kraljicu. Sram te bilo, zar ovakve stvari na njivi da mi predlažeš, džukelo jedna. Ajde, idi svojim putem, okani me se. Krenuh jedan korak napred. Jao, neka kaže nešto da me zaustavi. Milorad hitrim potezom izvadi nešto iz kotarice i reče: "Čekaj, stani, ovo je za tebe." A u beloj maramici nekoliko svežih šljiva. Kako je samo pažljiv. Ovo je za mene. Srce iz jeleka da iskoči. Hvala. I nisu ti neke šljive. Ja nikada u životu lepše nisam videla. Ćuti tu. Idem ja sad, Milorade, da ne dangubim ovde sa tobom. Imam ja i pametnije posla da radim. O Bože. Čini mi se da bih mogla 3 dana ovde sa njim provesti. Zbogom, Milorade. I nemoj, molim te, da te viđam opet ovuda kako se smucaš. Doći ću i sutra. Nadam se da će i on.